svega smo slušali predstavnike i Evropske unije, a i ne samo Evropske unije, koje su imali i sinoć, a i danas izlaganja i podelili sa ostalim učesnicima njihovo razmišljanje o svim bezbednostnim izazovima i rizicima sa kojima se suočava pa i Evropa i, rekao bi, i čitav svet. Naravno, u fokusu je bio, jeste rat u Ukrajini i taj dominantan narativ oko dalje podrške Evropske unije i NATO pakta Ukrajini u ratu sa Rusijom i svakako jedna observacija svih onih stvari koje mogu predstavljati dalje pretnje i opasnosti po Evropu, kako je vide ovde na Šumanom forumu. Dobra prilika da vidite ljude, dobra prilika da razumete poruke, da mir kao Srbija razumemo šta je ono što će se dalje dešavati ili kako Evropa pre svega razmišlja ili Evropska unija, ajde da budem za nijansu precizniji, i bolje biti prisutan nego odsutan, jer možete da kažete nešto što je bitno za nas i da negde promovišete, ako mogu to kažem, srpske pozicije i srpske stave, ali velika igra velikih igrača ne sluti na mir skoro. To je ono što mogu da kažem. Naša ključna uloga je da preživimo sve ovo, ako ja mogu tako da to pojednostavim. U igri ili u utakmici, u ratu velikih, mali najčešće stradaju. Mi smo to istorijski više puta iskusili. I naravno, nama je za nijansu komplikovanija situacija, kada kažem nijansu, to sam rekao diplomatskim rečnikom, imajući u vidu pitanje koliko Kosova i Metohije, tako da mi nemamo samo tu poziciju kao što neki imaju priče oko rata u Ukrajini, pre svega odnosno na one države koje su članice i Evropske unije, NATO pakta, mi smo zemlja kandidat, znači strateško je prelijed da budemo članice Evropske unije, ali s pozicije vojnih saveza, vojno-neutralna država i sa otvorenim pitanjem, odnosno problemom, izazovima oko Kosova i Metohije, gde nije isti ili nije ista primena aršina kao što je narativ oko Ukrajine, gde se insistira na nepovredivosti granica, suverenitetu jedne međunarodno priznate države, s čim Srbija apsolutno nema nikakav problem, naprotiv. A s druge strane, nama se ne prihvate ili ne priznaje takva pozicija. No, mogu da kažem da ima pozitivne efekata nakon razgovora u Ohridu i da pozicija Srbije je nešto bolja, ako možemo to tako definisati, odnosno da je utisak ljudi sa kojima sam ovde razgovarao da je Srbija bila više konstruktivni partner u razgovorima u Ohridu, koji nisu ni malo laki, nije ništa ni završeno, na slučaju nije ništa još ni potpisano, ali postoji želja da se ide u tu, ajde kažem, normalizaciju sveukupnih srpsko-albanskih odnosa. Naravno, dobri razgovori na marginama i sa Mekalisterom i sa ministrima odbrane i Bugarske i Kipra i Bosne i Hercegovine i Crne Gore, sa generalnim sekretarom, tako smo, sa Ninijem smo razgovarali isto, da nekog ne preskočim, i sada sa komesarom Varheljom, kao, da kažem, kruna današnjih svih sastanaka. Zadovoljan sam. Nije lako to sve što čujemo za nas, ali dobro. Moramo biti mi realni da razumemo šta je ambijent što nas okružuje. To je pre svega za nas i kao državu i kao narod veoma frustrirajuće. Prosto frustrira činjenica da vi u srcu Evrope, u procesima gde se naglašava demokratija, demokratičnost društva, borba za slobodu, za ravnopravnost, imate izložbu posvećenu zvanično ili pravosnažnom vikaru nezavisne države Hrvatske kao ratnom zločincu. A da svi slušamo da treba da se osudi svaki zločin, da treba kazniti one koji su osumnjičeni ili su počinioci sličnih krivičnih dela, i istovremeno na istom mestu imamo izložbu posvećenu nekome ko je zvanično pravosnažno osuđen kao ratni zločinac. Čuli smo razne objašnjenja od toga da ne možete sprečiti nekog europoslanika da organizuje izložbu, da je to u nekom manjem prostoru, kako god. Nije prirad, nije prijatno, i mislim da je to šamari za celu Evropu. Da u srcu Evrope imate izložbu nekome ko je bio duhovni predvodnik genocidne i nacističke države kao što je bila nezavisna država Hrvatska. Mislim da valjda tu niko nema dilemu šta je bio koncept i sadržina nezavisna država Hrvatska. Tako da naša
izaslanstvo diplomatsku, odnosno diplomatska misija u Evropskoj uniji je uputila protestno pismo, ili da ne pogrešim formalno pravno u nazivima, ispravit ćemo gospođa Krustanović ako sam tehnički omašio, sa neslaganjem, protivljenjem Republike Srbije na takav vid organizacija i događaja. To je nešto što mi ne želimo da vidimo i nije prihvatljivo za Srbiju. Svakako, nadam se i za celu Evropu da to nije prihvatljivo. Verujem u takvu Evropu. Jer ako Evropa prihvata takve sadržane, onda sam zaista zabrinut.